Tačno 365 dana je prošlo od noći u kojoj su ulice Valjeva postale poprište najbrutalnijeg policijskog nasilja u novijoj istoriji ovog grada. Preko 60 povređenih građana, polomljene kosti, vanredno stanje u bolnici i snimci na kojima kordon policije šutirao nesposobljene ljude na asfaltu. Godinu dana kasnije u ovoj zemlji vlada nadrealna pravna slika, dok se protiv pretučenih građana i aktivista ekspresno vode postupci, krivična prijava protiv 28 pripadnika policije, uključujući i sam vrh Valjevske policijske uprave, i dalje tapka u predistražnoj fazi. Građani Valjeva šetaju na isti ovaj datum svakog meseca već godinu dana i ništa. Šta očekujete da će još jedan protest da uradi i da li išta više može bilo koji broj ljudi na ulicama da uradi za pravdu u ovoj zemlji? Kao narodni poslanik i predstavnik zakonodavne vlasti, ja sam Republičkom tužilaštvu predao krivičnu prijavu protiv načelnika Valjevske policije odmah posle onih brutalnih scena iz Valjeva koji su obišle ne samo Srbiju, već i čitavu Evropu 14. avgusta. Republičko javno tužilaštvo obavestilo me da je tu krivičnu prijavu prosledilo Tužilaštvu za organizovani kriminal. Tužilaštvo za organizovani kriminal mi je poslalo pismo pre izvesnog vremena u kome obaveštava da je formiran predmet u vezi sa prebijanjem ljudi u Valjevu, da je saslušano 25 od 27 oštećenih i da oni u skladu sa svojim ovlašćenjima, ustavnim ovlašćenjima, sa svojim položajem u društvu, preduzimaju dalje mere i svoje nadležnosti u vezi procesuiranja teškog krivičnog dela. Ovde je napravljeno mnogo krivičnih dela u sticaju, nečovečno postupanje, prekoračenje policijskog ovlašćenja, zlostavljanje u službi, i to sve podleže krivičnoj odgovornosti, to ne zastareva i neće biti amnestije u vezi ovoga. Ja sam kao narodni poslanik uveren, kao demokrata, kao osnivač Otpora, uveren da pravda i istina uvek pobede na kraju. Ako ne pobede na kraju, onda nije kraj. Neće biti amnestije za ovo što se desilo. U skladu sa slobodarskom tradicijom našeg naroda, ja pozivam građane van da se prisetimo kako smo se borili za slobodu 1804. 1815. a pogotovo 915. 941. Mi smo kao narod imali meru socijalnog izopštenja iz društvene zajednice za pripadnike okupatorskih jedinica i saradnika okupatora. Saradnicima okupatora niko nije pružao zanatlijske usluge. Berberi su odbijali da ih šišaju. Na pijaci nije bilo robe za njih. Oni su bili društveno izopšteni, socijalno izopšteni. S njima niko nije razgovarao. I ove supruge policajaca koje u onom skaradnom propagandnom uratku juče objašnjavaju kako im je teško, biće im još teže kada im muževi budu pohapsili i kada ih vezane budu proveli ulicama Valjeva. Da se zna za navek ko su ti ljudi koji su batinali decu od 16 godina do granice izdržljivosti, malte ne dok im ne uzmu život. To je ono što je neophodno se primeni. Neće biti amnestije, bit će pravda zadovoljena, niko neće biti izvrgnut revolucionarnoj pravdi, samovolji pojedinaca. Ovde će suditi nezavisno pravosuđe slobodne Srbije. Ti ljudi koji su ono uradili moraju da znaju da će imati vekovnu sramotu dok god budu živeli u Valjevu. Svaki put kada mi je teško, ja idem 2 puta nedeljno Stefanu na grob i kad god mi je teško, odem gore da pričam s njim i onda gore dobijem tu neku snagu, pogotovo kad sanjam Stefana, onda znam šta sledi. U Valjevu prošle godine ovde su baš dizali pendreke na mene, evo došla sam opet naravno da podržim sve, ali sad sam došla i kao humanitarne akcije da napravimo za ljude kojima je potrebna pomoć. Kao fondacija smo došli, imamo 3 korisnika kojima je potrebna pomoć, imaćemo ih još, već treba da ubacimo ovih dana 2 dece koje su jako bolesna, pa eto apelujem na sve ljude, znači kogod može 100 dinara njima znači mnogo. I sad mislim tek da su se oni mnogo uplašili, jer vidite da se oni povlače. Meni su čak neki ljudi iz SNS-a slali poruke da im pomognem jer im se deci preti. Znači ti isti ljudi koji su izvodili batinaše da biju našu decu, pretili meni, mom detetu, sad traže pomoć od mene, znači da su se oni jako, jako uplašili i da znaju da im je kraj. Mi smo im došli da pokažemo da smo u velikom broju. Znači, što se tiče nas, incidenata neće biti. Mi smo došli samo da pokažemo da smo i dalje složni i da se zajedno držimo. Sad, šta oni planiraju, to niko nikad ne zna, jer je Valjevo danas puno policije.
Pa očigledno da je se mnogo promenilo. Vidite ponašanje ove vlasti. Oni rade sve, da kažem, nekontrolisano, neartikulisano, znači njihovo ponašanje, njihovi mediji koji se bave studentskom listom, bave se nama, običnim ljudima, nebitnim i pokazuju da su oni na rejtingu negde oko 45 do možda 50%, ali da je to tako tačno, on bi davno raspisao izbore. A očigledno je da je on u veoma lošoj situaciji, izvodi kriminalce, policiju je promenuo sve rukovodeće ljude, postavio ljude koji su mu lojalni, tužilaštvo, sudstvo su svo na njegovoj strani i rade za njega i pored svega toga on se opet plaši da izađe na bilo jedan dijalog sa bilo kojim običnim čovjekom. On non stop vrši i daje monologe i on je taj koji se za sve pita, a nažalost on je nenadležna institucija i naravno moraju oni upamtiti i znati da studenti pobeđuju. Dok je ova vlast, ta pravda neće izaći i istina na vidjelo, ali kada se promeni vlast, svi koji su učestvovali u ovim brutalnim napadima na decu, na aktiviste, na neistomišljenike, moraju krivično odgovarati i moraju biti sankcionisani i moraju ostati bez posla, a to će se posle promene vlasti desiti. Protestna kolona večeras ide sa jasnom simbolikom. Nakon dolaska štafete koja pretrčava 20 km iz Mionice, građani sa centra grada kreću u šetnju. Ruta ide od gimnazije kroz Karađorđevu i Sinđelićevu do zgrade policijske uprave i medicinske škole. Nasilje u Valjevu nije počelo na protestima. Počelo je kada su maskirani muškarci iz prostorija Srpske napredne stranke gađali građane flašama i kada su nepoznate osobe demolirale lokal građanina koji je podržao studente. Tom prilikom prestrašili su njegovog 30-godišnjeg sina koji je završio u bolnici. Odgovor države: privođeni su oni koji su protestovali, dok su provokatori ostali zaštićeni. Kulminacija je usledila 14. avgusta kada su pendreci i čizme radili ne samo na ulici, već i unutar same policijske stanice nad privedenim mladićima. Vladimire, kako se osjećaš danas godinu dana kasnije? Pomešam emocije po najviše tuga, zato što smo danas opet posle godinu dana na ovom istom mjestu tražimo pravdu za ono što se desilo pre godinu dana. Ja ponavljam stalno, tu smo bili prošle godine da ponovo pružimo podršku našim sugrađanima, čiji su lokali demolirani od pripadnika SNS-a i tada se desilo to najveće nasilje u istoriji Srbije 21. veka. Za to dan danas nema odgovornih i kako čovjek da se osjeća onda sve te slike naviru, pogotovo sad, današnji dan kad vidim i sve postove na društvenim mrežama i sve što ljudi kače, prosto sve se vraća i cela ta trauma se obnavlja, ali nadam se da ovo ima smisla, veliki broj ljudi je došao već će doći. Na što mi možemo najviše pomišljati jeste da pošaljemo tu neku poruku: Valjevo pamti, Srbija pamti, a do pravde. Ja nadam se da će pravosuđe tu pravdu donekle sprovesti, u što kažemo. Šta je ostalo kao najveća trauma? Koliko dugo ostane takva vrsta traume kada te sopstvena policija pretuče zato što tražiš zapravo pravdu? Šta ostane najviše urezano u organizmu tako mlade osobe? Dosta se treba da spavanje. Ja ne mogu da vam opišem koliko je to teško uspostaviti normalan san kad ti se 90% vremena i dana kad vidiš negde policiju generalno, ali samo od sebe vrati i sanjaš te gluposti. Pogotovo konkretno mene su pribili u nekom pasažu, tukli, gazili, vređali, smejali se, kao da su imali neki ritual, možemo prosti paganski, a ne neku svoju akciju. Opet kažem, ja ne krivim te ljude, nego one koji su im to naredili. Da oni su sa tolikom sladostrašću gaze, biju ljude, pendreče. Meni su rekli: jel pumpaš sad, jel voliš kad te bijemo, jel... Prosto kao da su došli na fudbalsku utakmicu i to ne kao pripadnici policije, nego kao neki pobesnali navijači. I ne znam kako je moguće da svako od njih
nosi i dalje tu uniformu, obavlja svoje dužnosti poslije takvog zločina koji su počinili. Ne samo ja, ovdje je preko 50 ljudi prebijeno. Mogu samo da zamislim kako je nama, ali veći deo nas su mlađi ljudi u pitanju. Dakle, negde 20 godina, ima 26, ima i maloletnika, kako je njihovim roditeljima, to je tek posebno pitanje i posebna tema, ali nekako mislim prvih mjesec dva da je bilo stvarno najgore. Jer smo mi ovdje u Valjevu imali neki oblik bukvalno duhovne pantomime, jer smo se sretali na ulicama i samo saginjali glave jedni od drugih. Znali smo šta nam se desilo, ali nismo to umeli sebi da objasnimo. I kad vidiš nekoga ko je pretučen ili kome je pretučen, sestrić, snajka, ne bi, brat, ne znam. Stvarno, odjednom organizam reaguje valjda i stvarno smo bili u nekoj bezizlaznoj situaciji. Sad, godinu dana nakon toga, malo su se traume povukle, ali nikad to do kraja neće biti. Dok bar ne dobijemo kroz to pravosuđe neko rešenje i neku pravdu. Da nije bilo te sramote 13. avgusta, ne bi bilo još veće sramote 14. avgusta. Vlast se uporno trudi da se sakrije ono što se dogodilo 13. avgusta, kako bi za dešavanja 14. avgusta optužili građane Valjeva. Sada ćemo čuti svedočenje o baš tom 13. avgustu. Svedočenje koje je napisao sin vlasnika kafića Romana. Danas se navršava tačno godinu dana od najstrašnijeg trenutka u mom životu. Pre godinu dana moja porodica, naši gosti i ja bili smo izloženi brutalnom napadu maskirane grupe naoružane sekirama, štanglama i palicama u našem ugostiteljskom objektu. Ovu situaciju, bez ikakvog oklevanja, smatram i kvalifikujem kao pokušaj ubistva. Godinu dana kasnije suočavamo se sa potpunim zastojem i ignorisanjem pravosudnog sistema. Niko za ovaj zločin nije odgovarao. A dokle se stiglo sa odgovornošću policije? Nakon meseci opstrukcija u Valjevu, vrhovna tužiteljka je slučaj konačno oduzela Valjevskom tužilaštvu i poverila ga specijalnom tužilaštvu za organizovani kriminal u Beogradu. Na sve to ministar Ivica Dačić baš danas tvrdi da 8 prijavljenih policajaca tog dana uopšte nije ni bilo u Valjevu, ponavljajući da je skup neprijavljen. Vojni aršini ove države su očigledni, dok se u postupcima gde policija tereti građane saslušanja redovno održavaju, slučaj u kom su optuženi policajci već mesecima stoji bez ikakvog pomaka i bez podignute optužnice. I upravo zato Valjevo ne odstupa. Svakog 14. u mesecu okupljaju se na istom mestu, šaljući poruku da protok vremena neće izbrisati odgovornost. Borba za pravdu i procesuiranje odgovornih se nastavlja na ulici pred sudovima. Predrag Milovanović, Valjevo. Ivan Andrić, Valjevo. Zoran Vukosavljević, Valjevo. Luka Alić, Valjevo. Milovan Mirković, Valjevo. Željko Rašević, Valjevo. Aleksandar Tomić, Valjevo. Nemanja Pavlović, Lajkovac. Igor Milutinović, Nemanja Flipović, Osečina. Nemanja Petrović, Mionica.